Vodimo pozitivnu kampanju, pa ima li šta lepše za srpski narod od Kosova i od iskrenih prijatelja koji nas podržavaju, a to je Rusija. Za radikale i za sve prave Srbe bila bi prava sramota da se kunu i zaklinju u Evropsku uniju, NATO pakt i Ameriku, u sve one koji su nas bombardovali. Ako ništa drugo, Rusija pomaže, nije nas bombardovala, nikad nas neće bombardovati i bori se zajedno sa srpskim radikalima za Kosovo i Metohiju u sastavu Republike Srbije.